Svima nama treba malo pažnje i puno, puno ljubavi. Pomalo zabave, mašte i igre. Teško je to u svetu otuđenih ljudi, srušenog sistema, sistema vrednosti pre svega. Potrebno nam je upravo ono što je danas najteže dobiti u besmislenoj, bespoštednoj, bezdušnoj trci za novce. Nazovimo to što nama treba, za čin čeznemo, ljubavlju bez interesa. Nazovimo to igrom, bez granica, dvosmernom. Ljudi su to odavno zaboravili, ali ne i psi. Eto jednog od mogućih odgovora zašto se ljudi sve više, posebno u velikim gradovima, okreću psima. Vernim drugarima, odanim čuvarima, onima koji ljubav ne skrivaju, koji njome ne kalkulišu, koji nam se raduju iskreno, koji nas iščekuju, koji gledaju u nas sa ljubavlju, svakodnevno, neprestano. Kako objašnjavate fenomen da u funkcionalno polupismenoj Srbiji, koja po pravilu slabo i malo čita, knjige Ratka Božovića o psima doživljavaju ogromna izdanja i postaju bestselleri? Zato što je tematika ove četiri knjige o psima nešto što je u ovom trenutku potrebno ljudima. Isto koliko i imati kućnog ljubimca, imati psa. Naime, mi proživljavamo nekih 25-30 godina potpunog otuđenja, jedne nasilne vlasti, korupcije u društvu, apsolutne krize, sve vreme smo u krizi. I taj odnos sa kućnim ljubimcem postaje možda jedini nekoristoljubivi odnos na koji se svodimo. Sve ostale emocije su potisnute i mislim da je ovo vreme mržnje, vreme animalnosti i bestijalnosti, koja sad nije više primerena životinjama, nego postaje primerena ljudima. Od najmanjih nogu stvaraju se agresivni ljudi. Bila sam prisutna kada majka podstiče dečaka od 3-4 godine jednu pudlicu zavezanu na ulazu u prodavnicu, udari nogom i kaže: udri džukelu. Ja kažem: ali gospođo, vi stvarate nasilnika. Vi njega učite da ne voli prirodu, da ne voli životinju, samim tim nikada neće voleti ni ljude. I on će biti jedan od onih navijača koji se penju po žicama i po ogradama i koji stvaraju jednu nakaznu sliku Srbije. Znači, postoji naravno jedan deo građana koji na sve te stvari gledaju na drugi način i koji ipak emocijama i nekom drugom sistemu vrednosti daju prednost nad nasiljem, nad svim ovim ružnim što mi proživljavamo svih ovih godina. I u tome objašnjavam vrednost ovih knjiga i to što one postaju bestselleri, što možda oni koji ne mogu da imaju psa kupuju ovu knjigu da bi tu neku vrstu emocije nekoristoljubive negovali u sebi. Nakon progona Srba iz Hrvatske, kućni ljubimac je poslije 3 mjeseca pronašao svoje gospodare u Rumi. U novinama smo vidjeli fotografiju usukanog psa koji je stigao do cilja. Zauvijek će ostati nepoznato kako mu je to uspjelo. Da li su mu u tome pomogli njegova čula ili njegova ljubav? Zašto psa i čovjeka povezuju mnoge spone, čiji je zajednički imenitelj igra? Pa, mislim da je igra temelj postojanja, a ja bih rekao što se tiče ljudi i temelj kulture. Što se tiče te veze između psa i čovjeka u igri, u igranju, ja sam rekao nešto što bi moglo izazvati izvjesno neslaganje onih koji favorizuju ljude. Ja sam rekao da je u odnosu na homo ludensa, na čovjek koji se slobodno igra, čovjek neposredan, slobodan, sa detetom u sebi, dakle sa jednom iskrenošću i neposrednošću, u prednosti samo zbog jedne stvari. Zato što psa nije potrebno učiti da se igra, on od prirode i po prirodi jeste onaj koji se igra,
I jedan element koji je u prednosti nad čovekom jeste da on nema svest o konačnosti igre. On kad se igra, igra se kao da igra nema svoj kraj. To je, dakle, velika prednost stanovišta aktivnog stava, aktivnog odnosa neposrednosti, živosti i svega onoga što je u igri potrebno. Šta u tom kontekstu znači kada prijatelji, čovek i pas prestanu da se igraju? E, to je ona situacija gde bi se morali upitati šta se desilo sa psom koji je u našoj svesti, u našem životu, u našem svakodnevlju bio onaj koji nas je provocirao na igru, koji nas je izazivao da se igramo, koji se igrao, razume se, pokazujući vitalnost, životnost tog impulsa igre. A onog trenutka kad pas prestane da se igra, onda ima razloga da se čovjek zabrine što se pas ne igra. To više nije onaj pas iz mladosti, onaj je neukrotiv, onaj je snažni, onaj je neposredni. To je onaj pas koji je suočen sa biološkim slabostima. Dakle, to je stari pas. To je ona situacija kad se čovjek koji voli psa, jer ga je pas beskonačno volio, ima razloga da se zabrine. S prostog razloga, to više nije onaj pas koji je s elementima igre, nego pas koji je u jednom dovršavanju što ga je izrežirala sama priroda. Dakle, to je stari pas. I kad smo već kod starog psa, ja moram da kažem da se tu i pokazuje kakav čovjek jeste prema psu sa stanovišta neposrednosti ili iskrenosti ili uzajamnosti tog odnosa. Kad ga zaboravi i zapostavi kad je on star, onda se taj čovjek koji ga je zapostavio i zaboravio, tog svog drugara, tog svog suigrača, ako ga ostavi, onda se on mora upitati kakav je karakter, kakav je čovjek. Ja mislim da se mora ozbiljno upitati ako je izneverio psa u tim nevoljnim situacijama, jer svi imaju nekakav kraj, pa i pas. Dakle, ako dođe do toga, onda čovjek napuštajući psa u stvari napušta nešto od onoga što je karakter čovjekov ili što je vrednost stanovišta neke moralne inteligencije. To jeste razumevanje psa i u svim fazama njegovog uspona i njegovog pada. Može li se zameriti takvom čovjeku kada zapostavi psa, jer je, pretpostavi se, veoma često istina da takav čovjek zapostavi i roditelje u starosti? Ja mislim da je to zapravo pitanje mnogo šire od odnosa prema psu. To je pitanje preko koga identifikujemo odnos čovjeka prema prirodi samoj i prema svima živućim i onima koji imaju kraj ili koja čeka krajnost dovršetka tog neposrednog življenja. Pa u tom smislu ja mislim da je pas dobar pokazatelj ili indikator kako mi to jesmo prema svima onima koji su drugačiji, koji su drugost ili koji su starost. Znači, ja držim da se moramo uplašiti ljudi koji su surovi i bez empatije za psa, jer će sutra oni koji su bez te empatije biti takvi prema ljudima. Uopšte, što s godinama, makar i nesvesno postajem sve veći mizantrop. Sve više volim i poštujem pse. Sve manje me čudi što raste broj pasa u mom susjedstvu, a i u Beogradu. Kao da sve više ljudi u ovim nesretnim vremenima i na sve nesretnijim prostorima shvata da najviše kod pasa postoji ono što nam svima najviše nedostaje, ljudska toplina. Mnogo zla ljudi danas pričinjavaju jedni drugima, a da ga ne bi pričinjavali životinjama. Tako da, ima tu i dosta predrasuda i ljudi su skloni i spremni da banalizuju kada neko kaže više volim životinje nego ljude. Naravno da se ne može čovjek baš staviti u tu ravan sa životinjama. Ali je također isto naravno i to da ta jedna dimenzija ljubavi, ta jedna dimenzija posvećenosti koju pas može da vam pruži, ona jeste neuporediva sa ljubavlju čovjeka. Ali je zaista na taj način posebno i specifično da ja danas, s obzirom na to u kakvo vreme živimo i koliko bola nekada i nehotice jedni drugima
priuštimo i prosto u nekom generalno zlom vremenu živimo gde ljudi zaista čine mnogo toga lošeg i sebi i životinjama, nemam nikakav problem s tim da kažem da mi nekada pričinjava i zadovoljstvo i mir da se prosto među životinjama osamim, sa njima podelim neke misli, ljudi znaju da kažu, ovaj je malo odlepio, priča sa životinjama, nije to ta dimenzija, kažem, ljudi često banalizuju stvari. Znači, taj neki odnos je prilično kompleksan, ali definitivno mislim da životinje u svakom slučaju više trpe. Više trpe u tom odnosu, jer čovek, svi mi ljudi bismo mogli mnogo više da im pružimo, ali nekako, eto kažem, u toj borbi i za egzistencijalnim i u čitavom ovom ludilu u kome smo, nemamo vremena ni sami za sebe, a kamoli za životinje. Tako bre! Dobro bre, dobro. Mir! Čekaj, vidi. I nije mi bilo dosta davanja. Meni, ali ni njoj. Volela me je na način na koji to nije do sada radio ni jedan čovek. Zaista bezrezervno. Tek sada znam šta znači bezuslovna ljubav i nisam luda što stojim iza toga da sam je doživjela ne u odnosu čovek-čovek. Mnogo je otuđenih ljudi, mnogo je usamljenih ljudi. Koliko pas može da pomogne ljudima koji su s takvim problemom? Pa ja mislim da pas može mnogo da pomogne ljudima koji su usamljeni. Zato što pas nekako je društvo. Vi možete sa psom da razgovarate, da se družite. On spava tu pored vas, diše. Možete da mu se poželite. Uvek se raduje kad se pojavite. I neko diše pored vas. Nikad niste sami. Zato ja mislim da pas... pas ima tu ulogu da vas čuva od usamljenosti. Pas koji je... U vašim rukama je bostonski terijer. Jeste. Vrlo retka vrsta. Kako ste ga nabavili? Evo ovako, ovaj pas je napravljen 1870. u Bostonu i to je američki pas. I ja sam ga viđala uglavnom po ulicama Njujorka. I onda, kako sve već ima u našoj zemlji Srbije, jednog dana se on pojavi u Zrenjaninu, znači ova rasa, bostonski terijer. Te sam ja kupila Lolu, to je njegova prethodnica. Međutim, Lola je imala, nažalost, nesretnu sudbinu, pošto se nije probudila iz anestezije kad se porađala, i onda sam ja nabavila Vita iz Mađarske. Tako da je Vito Mađar sa pasošem Evropske unije, sa svim onim zvesticama. Otkuda Mađar, pa Vito Corleone? Pa dobro, on se zove Elliot, ali ja sam htela, pošto je Lola otišla, da bude Vita život. U stvari, ja sam čitala o svim mogućim bogovima i polubogovima u egipatskoj mitologiji, grčkoj i tako dalje. I onda sam htela Vita, od Vita, da bude Vito život, a onda mi se dopalo da bude Don Vito Corleone, naravno. Njemu piše samo Don Vito u pasošu. I on je sve suprotno od toga, jer je jako nekako suptilan, nežan, ali je strašno druželjubiv, strašno voli decu, strašno je osetljiv i strašno je odan. U najljepšem smislu te reči. On je ti je cirkuski pas. Pa da, on je kao cirkuski pas. A, da. O, Marijana. Ja kasnim. Nema veze. Kada smo se profesor Božović i ja dogovarali za tekst o Hačiku i o Tobiju, mi je predložio da čitaocima ispričam i priču o svom psu Valdiki, brak jazavičaru. Rekla sam mu da ja to ne mogu, da mi je jako teško da se prisećam našeg druženja i tog njegovog velikog prijateljstva i ljubavi prema meni. Međutim, posle nekoliko dana ipak sam rešila da podelim to sa ljubiteljima pasa i sa čitaocima, svoju priču o mom vernom psu Valdiki, koga sam dobila od jednog rojača. On je rođen negde u Pančevu, brak jazavičar, to je onaj veći jazavičar od onih
koji su predviđeni za lov. Došao u našu kuću i pravo da vam kažem, posle izvesnog vremena, što je svojstveno jazavičarima, dosta je zagospodario našom kućom, izabrao je mene za lidera, za vođu, a moje roditelje je voleo zato što su ga hranili i četali. Bio je izuzetan pas, ne samo što je bio veran, bio je izuzetno pametan, nije mu bila potrebna posebna dresura, tako da smo nekako sve vrlo brzo naučili i nekako brzo je krenuo sa mnom na more, na Hvar, gde smo inače letovali tokom proteklih godina, a i dalje. I tamo sam shvatila da Valdi ima neke posebne sposobnosti i da jako voli vodu, voli da pliva i da roni, što je svojstveno labradorima, a nikako jazavičarima. Međutim, on je bio potpuno lud za morem, za plivanjem i ronjenjem i bio je čudo od psa, jer je tada sam tih godina naučila da surfujem, bila sam jako dobar surfer, a on nije mogao da podnese da ostane na obali, pa je plivao za mnom, onda bi se popeo na dasku i jedrio je sa mnom, o čemu postoje dokazi, čak i u Slobodnoj Dalmaciji fotografisali su ga i stranci, Nemci koji su u njemu videli predstavnika nemačkog psa, a Italijani koji su stalno vikali guarda, guarda, piccolo canere, lungo. Ja sam mislila da mene gledaju, oni su stvari se divili mom psu. Valdi je obožavao da spava u krevetu, prvo je krenuo od nogu, a onda se premestio na jastuk, tako da sam često zaticala njegovu njušku, vrlo blizu svog lica, ali i zadnjicu. Bio je sjajan pas, toliko je znao da se dodvori, bio je onako šlihtara, znao je jako lepo da prosi, pošto je bio dug i kratak, onda bi seo na zadnje noge i sa prednjim šapicama je mahao i tako je dobijao sve moguće slatke zalogaje, što u kafani, što kod kuće. Valdi je bio pas koji je mogao da stane u torbu, bio je težak, pošto on spada u velike pse, bez obzira što jazavičari imaju kratke noge. Putovao je avionom, putovao je svim mogućim prevoznim sredstvima, znao jako da bude tih i miran u kabini u ekonomskoj klasi kojom sam ga vozila avionom od Beograda do Splita ili na neke druge destinacije do Frankfurta i tako. Ja mislim da Valdi uopšte nije znao da je pas. On je mislio da je ljudsko biće, tako se i ponašao. Voleo je da čita knjige, naročito kad je grizo njihove, one gde su zalepljene, verovatno ga je to podsjećalo na kosti, s obzirom da je verovatno knjige su lepljene tutkalom. Uz desetine knjiga koje ste napisali, ste, osmislili i uredili četvoroknjižje o psima. To i jeste povod za ovaj miniserijal RTS-a o odnosu čovjeka i psa. Koji su vaši lični motivi i kako to gledaju vaše kolege na univerzitetu? Evo moram da kažem, ja sam imao psa koji je bio sa mnom 15 godina i kad je došao kraj, ja sam se teško mirio s tim. Neprekidno sam ga sanjao u nekim situacijama koje su za mene bile teskobne. To je ili da se on gubi, ili da ga ne mogu naći i tako dalje. I onda je to bila velika nevolja za mene, jer mi je san bio srušen. Više u snu nije bilo harmonije, niti one fine opuštenosti što se vezuje za san. I onda sam smislio ideju da bi bilo dobro, da bi bilo celishodno da napišem knjigu o mom Boniju. Nego sam bio u Tunisu, počeo sam da pišem tu knjigu, da bih eto oslobodio se te svoje opsesije ili svoje nekakve unutrašnje tegobe ili nevolje što je dolazila i preko sna. I onda kad sam napisao taj tekst, onda sam rekao, pa zašto ja svoje iskustvo da stavljam u prvi plan? Pozvaću ljude, kučkare, one koje znam ili za koje se zna u Beogradu i šire, da napišu i oni svoje iskustvo. Onda sam pozvao, moram da kažem, ponajviše novinara, književnika, ljudi koji su vešti pisanju, iz prostog razloga što nije važno samo osjećati psa, nego i znati to artikulisati. Meni je bilo lakše da komuniciram s takvim ljudima i tako je krenula ta knjiga. Ne zajedno sa mnom, nego sa svima koji su bili spremni da uđu u tu priču. I moram da kažem, da kučkari, evo da ih tako nazovem, teško ne pristaju. Dakle, svi oni pristaju da manje više ispričaju tu priču. Imaju potrebu da ispričaju tu priču.
Svako ima tu priču da ispriča iz prostog razloga što je to priča koja se tiče, ja bih rekao, jedne nedovršenosti ili ta priča dolazi kao spomenik svome voljenom biću, dakle svom psu, dolazi kao neka kompenzacija u neku ruku za ono što smo učinili rđavo, a što je trebalo učiniti mnogo bolje nego što smo učinili tom psu i sebi u toj relaciji. Tako da, da mi je bilo zanimljivo to koliko su ljudi koji pišu o psima na neki način bili svojom emocijom prisutni u tim svim pričama. I meni nije smetala ta emocija. Čini mi se da pričati ili pisati o psu nije moguće bez te emocije, bez te afektivne sfere, bez te doživljene sfere. Prosto tu sam vidio da je to zajedničko za sve njih, da je zajedničko za sve one koji su pisali o psima. I eto tako, jedna za drugom knjigom ide prosto malo pod pritiskom ljudi koji su htjeli da uskladište ta svoje saznanja, a malo i uverenju da je to jedan projekt ili jedna misija u kojoj bi trebalo malo drugačije pročitati, razumeti šta psi znače u našim životima, šta znače u gradskoj sredini, šta znače sa stanovišta urbaniteta, šta znače sa stanovišta onog što je nesporazum sa psima kad ih ozleđujemo i kad ih na način gazimo i kad činimo ono što je vredno pažnje. Tako da moje kolege ponekad kažu što si zapeo toliko da se baviš tom temom, a ja moram da im kažem i obično sam govorio, to je tema koju je život nametno ili nepravda što se tim divnim stvarima čini. Meni se učinilo da je dobro da nešto učim da bude ta relacija čovjek vas drugačija, bar u gradu, bar tamo gdje mi možemo uticati i gdje se može malo promijeniti taj stil življenja u kome će taj pas biti zapravo ono što jeste i što može biti stanovišta vrednosti te komunikacije ili stila življenja. Ja sam sve to radio i sve to radim sa ljubavlju i tu mi ništa nije teško, da bome svi prisutni njih sijaset u svakoj knjizi po 50-ak u tih 4 knjige su autori i koautori tih knjiga, ali eto, ne možemo svi da budemo na koricama. Ja sam eto nekako nosio taj projekt i vodio taj projekt. Ova knjiga Ruka u šapi, odnosno Šapa u ruci, Šapa u ruci, je nešto... Nije slučajna greška. Nije možda ni slučajna greška. Ona ima i jednu dimenziju više, ima jednu dokumentarističku seriju na kraju, to je Monika Bruckner napravila, ona je na salašu u Vojvodini. U Đurđevu. Ona je opisivala te situacije i to je jedan dokumentarni serijal na kraju, čista dokumentacija šta se dešava, kako se psi spasavaju i šta oni znače u toj komunikaciji, u tom preživljavanju. I na kraju Marijana Rajić, koja je briljantno osmislila jedno leglo pasa u Osijeku, jedno mjesto pored Osijeka, što je u stvari jedna konkretna utopija ili jedna ostvarna utopija. Tu se sa psima ljudi odnose drugačije nego što smo mi to navikli, nego što se to čini i nego što ne valja. Sticajem okolnosti, ono što zaista bih voljela da istaknem kao uzor je ono o čemu sam i pisala u knjizi Šaka u ruci. A to je jedno mjesto u Hrvatskoj, ima ih sigurno i kod nas, ovdje, kažem, s tim svojim okolnosti, povezali smo se sa nekim ljudima koji vole i uzgajaju boksere u blizini Osijeka. I prosto ja bih željela da svaki pas, a posebno svaki bokser, ima priliku da živi, odrasta, raduje se i prosto provede svoj životni vek u jednom okruženju kako je mjesto Bizovac u blizini Osijeka, u jednom raju za pse koji je napravio Ljubomir Gorjanac. I prosto svi oni koji dođu tu jednostavno ne mogu da veruju, čak su skloni da pomisle da je to nešto fingirano i nešto namešteno, a nije. Zaista nije, taj čovjek tako živi sa svojim psima, na taj način im daruje ljubav, naravno oni mu uzvraćaju. On trenutno ima 8 boksera, broj varira, ali nikada nije ispod tog broja. I kada uđete u boks u kome njegovi psi žive, prosto imate utisak da ste u jednoj dnevnoj sobi
To su uslovi za život dostojni, dostojni čovek. Apsolutno ne grešim ako to kažem. Profesor Božović mi je rekao da ste vi kumovali knjizi koja se zove Šapa u ruci. Otkuda taj naziv? Pa u toku te divne komunikacije između profesora i mene dok je ova knjiga nastajala, profesor je dao svoje intuiciji, tako da kažem, stavio je na test i poželeo da ja probam da kumujem knjizi. Ja sam bila na velikom iskušenju, moram da priznam, nisam znala ko će li biti kadra za tako nešto veliko, jer to nije obično kumstvo. Kada idete na obično kumstvo, onda ponesete neki komad zlata, nakita ili nečega sličnog, a ovo je jedna vrsta kumstva gde bi nešto veliko trebalo da ostane ispred i iza svih nas koji smo u ovoj celoj priči učestvovali. Ja sam predložila neka tri naslova i onda mi se profesor jednog dana javio sa mailom gde je rekao da je odlučio da to bude naslov Šapa u ruci. Zašto mi je to baš došlo na pamet? Pa zašto? Zato što je ruka ruci taj neki prvi odnos i među ljudima, a i među psima. Znači, ljudi se rukuju, to je taj neki prvi kontakt, bio on kurtoazan, bio on nešto više od toga. Kada se dvoje mladih uzimaju, onda se kaže da li mogu da dobijem tvoju ruku, je li tako? Znači, ima i nekoliko fotografija koje su mi bile ilustracija toj ideji i toj impresiji. Prosto mi je to bilo prirodno. Znači, ruka u ruci je metafora za čitav odnos ljubavi, poštovanja, neke vezanosti. Potpuno je nebitno da li su to čovek i pas, a kada se to prevede u formu čoveka i psa, onda dobijemo šapu u ruci. I evo, to je zaista sasvim prirodno. Šta da se kaže o psima predivnima? Dajte čoveku psa i njegova duša će ozdraviti, a život će mu se popraviti. Pas liči na vlasnika, kad ga vidite, vidite dvojnika. Pa živi za danas, a ne za juče ili sutra. On gleda u tvoje srce, on gleda unutra. Emisije su realizovane na osnovu četiri knjige o psima i ljudima profesora Ratka Božovića. Pas je vaš prijatelj, ali i vi ste valjda njegov. Želja nam je da se posle ovih emisija bolje osjećate. Da budete plemenitiji, zadovoljniji. Ako je moguće, srećniji.